brate, nisi imao seks sa njom. Nisam imao. Nije u redu, okej, ali ništa nije tragično. Nisam imao. Nije u redu, znaš, a narod nam uvek zamera, Janjuše. Znaš, nije narod, šta će da mi zamera? Tvoji... Moj, nije to sad narod. Pa znam, s tvojima ćeš rešiti svakako. Svoje se meso ne jede što se tiče tvoje porodice i familije. A što se tiče Ene, žena će rešiti, nisi ti... Znaš ti kako ćeš mi objasniti. Ja u to ne sumnjam prema tome. Nemoj da se kidaš jer... Znaš sve kome trebaš i to je to. Sve znam, ali me jede opet. Pa dobro, nije ti sve jedno, ali ne moraš toliko da uništavaš sebe i tragično da shvataš šta bi da se desilo na pola rijalita naopako, pa 6 meseci da izludiš. Ovako još koliko dana nije bitno, svi ćemo jedno po jedno kući i rešiš svoj problem i to je to. Džaba to kad nije merdavno, kad ja znam za sebe šta sam uradio i kako sam uradio. Šta mene interesuje, mene druge stvari ne interesuje. Jebi ga, povezali se, to ti je džaba sad. Desilo se, družili smo se preterano. Nismo razmišljali. Ćao. Samo znam da... Daleko bilo nikakva tragedija. Ne znamo mi šta je problem i daj Bog, Bože da ne znam. Ne do Bog, ni najgore neprijatelj. Pusti. Da prebnu u šolju. Jebika, nema nazad. A? Ma nema nazad. Šta? Ma, znam tačno situacije kad je greška, kad sam se šalio, kad razumijem šta ću ti kaži. Znam, ali nema sad, sad možda kaži sve je tako. Nemam šta. Dobro, ja mislim da ona neće dodavati ništa od onoga što nije rekla i što... Sve je rečeno. Nema je sve rečeno, Zorica. Pa to ti kažem. Nema tu šta da se kaže, Zorica. Pa sve je iznela, nema tu ona, nema šta tu da dodaje. Više. Mislim, stvarno... Samo su te situacije kad neko kaže da laže, ne mogu ja kažem, ustavno, e da, poljubili smo se. Razumeš šta ću ti kažem? To su stvari, ne mogu da kažem, mazili smo se. Jel razumeš? To su te situacije, ove ostale situacije, ne znam šta da ti kažem. Koje ostale? Sve je ovo blizak odnos, povezali se, to ti je džaba. Kome ja da kažem, reality, zatvoren prostor, šta to ne menja ništa. A jeste tako? Jeste tako, ali onda niko ne veruje, razumeš, da je da stvarno ljudi ovde malo izgube. Ja sam izgubio kompas, zadnjih 20 dana ne znaš ti šta radi, iz problema u problem, svaki dan,
Razumeš? Da, pritisak je veliki. Pritisak, ne znaš ti šta pričaš, ne znaš ti kako odgovaraš. Ja kažem, logično je bilo, na primjer, da sad nismo svi isti, je bilo teško je to priznati. Nego u onom koji su postavljali pitanja, je bilo jako, jeste, mazili smo se ispod organa, desilo se tako, malo smo bili u toj igri, poljubili smo se. Mislim, ako jeste, poljubilo se par puta, to je sve, družili se, jesmo, da. Kad sam rekao da je volim, ja rekao sam da je volim ko osobu, ja zaljubljen nisam, ona možda jeste, jesam je štitio, jesam sve. Vidi da je luda, pozitivno otkačena, prijelo mi njeno društvo, molim lepo. Sve je to tako. I ne bi ništa, mislim, ne bi došlo do ovoga, da ona nije napravila scenu sad... Ne bi došlo ništa. Kad se to pričalo, da kad si pričao sa Jelenom. To je budalaština. Pa jebi ga. Ali ja njoj kažem, pa dobro, Majo. Čovjek je rekao, posle svih onih silnih pitanja, kad još uvek ništa niste izjavili što se tiče vaše odnose, drugo, on je rekao, okej, evo ja joj se više neću obraćati i vi više niste komunicirali, niste se družili. U tom vremenu kada niste komunicirali, ni družili ste, niste se družili. Ona bila ili šta? Je ona bila? Jeste. Zovni da bih mi šta se pitali u životu. Majo! Majo! Zove te Janoš! Kad se prije završilo? A nije bilo, ne može da bude, ne može da traje toliko kratko.